Ukrali su nam drvo. Ukrali su nam drvo. Tu je bilo. Ne, brate, ne. Zašto ovo rade? 100% su pokrali prepravljeni kamp. To je ta ekipa, to su skupe tri. Dobrodošli u Stuber i preživljavanje. Tužno počinjemo epizodu. Počinjemo epizodu sa novim problemom. Neko krade drva u šumi. Postoje tragovi kola. Pogledajte ovo, najveće drvo su ispilali. Ostali su krošnje, to im nije zanimljivo. Ovo je čisto bilo pokriveno. Ovo je bio debeli hlad, sva drva su posikli. Katastrofa. Katastrofa. Sjeća se, tu sam bio upao pre neki dan, ovdje sve bio hlad. Samo nam se da nam lopovi neće propasti cijel serijal, ali dobro su počeli. Samo treba nahvatati ko je ukrao i prijaviti da odgovara krivično. Ukrali su nam drvo. Ukrali su nam drvo. Tu je bilo. Ne, brate, ne. Zašto ovo rade? Koliko sam ga dugo tukao s kamenom ovim prokletima. A zašto ovo rade? 100% su pokrali prepravljeni kamp. Ovaj kamp je ostao netaknut nekim čudom. A znači ja nemam da verujem. Svaki dan imamo neki novi problem koji nema veze sa nama. Ali moramo saznati ko je. Ovo se ovako neće završiti, to je sigurno. Sad idem do kampa koordinača da vidim da li njima neko pokrao nešto. Ljudi, od kako smo došli, samo problem. Znači, prvo smo zatekli da nam fale drva. Drugo, shvatili smo da naše brutalne pletenice nisu toliko brutalne. Zenule. I znači da ne možemo da ih koristimo za to. Ne znam koliko sam dobro vidio, sve onako tužno. Fali nam Bokan kao glavni arhitekta. Možemo plakati. Sad drva što smo iscepali s kamenom su uzeli. Stvarno. Prskao sam ovaj auta, neki sprej novi na vrat, peče me, je li crven vrat? Malo, jeste. Jeste, a? Aš, kako me peče, brate. Ajmo ljudi, šta je plan? Ja mislim, pošto su nama krali, da mi imamo pravo da krademo drugima. Šalim se, ne. Pozajmit ćemo od onog drugog kampa drva koje ne koriste, da napravimo neku privremenu klupu, pa ćemo posle da im vratimo drva. Kako naš kamp izgleda, to puno govori o nama. Pogledajte pod. Maramice, smeće. Ko boka napravi? Pravili smo žurku i moramo sve imamo posle žurke. Ajmo ljudi, nije zezanci, šta je ovo? Sramota, je li ovako vukovi žive u čopor? Da. Šta gledate, čistite. Čišćenje. Ajmo. Koji će biti zvuk kornjača? Mi smo plavi vukovi i mi somo Mr. Stark. Ja sečem drva, pravim nogare i podlogu za sto. Tražimo kao mlade bagremove da bi mogli da skinemo koru. A pošto je Sahiju za sekira cepa drva, Nata će biti primitivac sa kamenom. Veruj u mene, jeco. Ajmo u hlabra. Tako dođemo kod Sakija, kaže da si ti to odsekla kamenom. E, može! Hashtag crvena kornjača. Joo! Jako volim što nosim ovako kamenku malo dete. Aj, pitaj mi nešto o tome. Cijelim bagremom. Tako, obruši znoj, tako je. Nisam znoj, nego komarca ubila. Iznenađena sam s tvojim devojkom. Likuš je presekla cijel bagrem kamenom. Da vidim. Kaj sad pokažem? Naco, svaka ti čast. Kako si ga presekla kamenom? Nikad. Eš, ti vežbaš u teretani, a ja vežbam u prirodi. Inače, ljudi, s nama se priključila i Una. Ćao, Una, kaži ćao. Ćao. Una je inače gazda, ona je vlasnik ovog placa. Tako da nju moramo slušamo. Tako da to što sad kao krademo ona drva, u teoriji to je sve njeno. Tako da mi samo premeštamo. Ja dajem dozvolu za krađu. Iskreno, meni se ovaj njihov kamp jako sviđa i ostanemo ovdje. Ova nam je vikendica. Ona je vikendica. E, može. Ništa, svako mi ponese koliko može, ovo ćemo pozajmiti samo za klupu. Imamo gdje da se... Aleksa je uzao najviše pače, nije fair. Evo, ja ću dva ovu. Oho. Dobro. Čekaj, čekaj, čekaj. Pazi da ne ispadne. Opet se zna ko je najpametniji, ko ništa ne radi. Pazi, pazi, vuk, vuk! Šali se! To su bre naši ljudi, ajmo. Pogledajte ovo. Luka i Aleksa se važi kao jedan čovjek, ja se važi kao dva čovjeka. Mi smo jako jaki. Mi imamo više ljudi onda u kampu nego oni. Da. Inače, ljudi danas Boka nije mogao da dođe da snima sa nama, ne znači kasnije stići. I sad nemamo onog Indiana Jones slika.
u ovoj epizodi. Možeš biti. Moram ja da palim vatru i da duvam i da se gubim. Da budem Indiana Jones. Da budeš ne. Danas smo našli ovaj, pošto nemamo špage, moramo da koristimo drvo. Hoće. Koje ćemo da pletemo? O ne, ja, ovo ja sam našao žboje, ovo ne mora da se plete. Ovo samo splete, jel? Aj Luka, povuci. Šta sam? Vuci, vuci. Ne, ne, iza pukne. To će biti dobro, moram samo naći što više ovoga. Čekaj, može da pukne, vidi. Ne, može da pukne. Dobro, ne može da pukne. Evo, puklo i povuci, evo, kad puklo, povuci. Evo, vidiš, ne može da pukne. Pravimo klupu, bez Luka. Tako, da ćeš ovo jedno da se uklopi. Imam tu pjeru, se zapalio. Ajmo, trebamo neko spojimo. Verovali ili ne, u divini možete se naći. Verovali ili ne, u divini možete da nađete uzicu koja raste u korenju drveta. Korenu drveta. Dođi, dođi sam, dođi sam. Ja sam sposobniji od Bokana. Oh my god, naš su prirodni perni. Gledaj, gledaj, gledaj. Lako sad zategneš i da napraviš jedan krug. Ćemo zove Bokana za ksora, šalim se, znam ja sve. I to vrtiš, vrtiš drvo u krug. Kuće. Vukovi! Good boy. Morate da verujete u mene, ne u kornjače. I pogle, hoću da raširim. I mogu. Da! Saki kije, ja mislim da se čuo. Sića! Sve, tako tu? E sad ovako u kadru se vidi kako mi uživamo, on radi. Aj pogled, pogledaj. Moramo da imamo govor. Prošli put smo izgubili. Mi smo propali. Aj svako ovako. Idemo, svako kaže po jednu reč, to će biti ceo govor, kao. Da i svako izmisli po jednu reč nastavlja. Pa mi smo gangsteri. Koji? Vukovi. Dobro, gangsteri koji? Koji će napraviti dobar znak. Deo. Haosa. I kuće. I kuće. Ja sam već zaboravio prvi deo. Ja isto. Mi smo gangsteri koji će napraviti dobar deo haosa i kuće. Mi nastavljamo, ništa ne radimo. Darija nastavlja da radi. Prošlu partiju smo izgubili. Svi smo se emotivno potresli. Glavna fora u današnjem izdolu će biti da pogodiš metu. Mi će sada pravimo koplje kako bi mogli da treniramo. Kamp nam nije bitan i samo želimo da pobeđujemo. Znam da su sada kornjače fokusirane na kamp, da njihov kamp bude brutalan. Mi ćemo dotle da treniramo da danas pobedimo. Ne sam da imamo još jednu izgubljenu partiju. Sada ću od ovog drveta napravim koplje i onda ćemo vežbati bacanja. Zašto mislim da ćemo biti očajni? Ljudi, ja sam za to da idemo da krademo, ne da pozajmimo nešto. Da. Tako ono možemo? Da. I no, pretražimo kamp, da imamo da li ima nešto da se pozajmi. Ajmo svi za mnom. Ajde. Nato si ih špinirala. E pa ti će nešto radi sa sekirom, ne sa sekirom, sa onim što ima. Može? Nožem ili kamerom, nisam obratila, paži nešto drvo neko. E oni niko nije bio u kampu, samo sića. Van? Da, da. Šta sad radi, nisi sebi džuje nešto? Pa ne, verovatno ne prave sto, pošto je to jako pametna ideja. Hoćemo da vežbam? Ajde. Da, ja! Nije sam glavom, gledaj. Ovo nam se zapreti. Ja sam se... Ćao, Žiko! Ja sam znao da što ću sad... Ajde, ubacimo sad tu. Vidimo što će da radi. Ajmo, Žiko! Šta radi si tu, a? Šta radi si? Oći ti izađe, vidi ga. Ovo lišće se pokvarilo. Uslušila se. Pokvarilo. Ovo je teretana. Ubaci unutra. No, ajde! Okej, okay. Moramo smislim kako ćemo prankujemo Darija, ljudi. Kako čuno, ono fali sića. Ajde, da čujem ideje. Šutni boga. Šutni boga. Svakata. Znam šta ćemo. Dođemo u kamp kod nas, i onda ako stavimo kameru i ako sedemo, čutimo. I ovako pokazujemo. 1, 2, 3, 4, 5, nakon. I kada ovako pokažemo 5, onda svi krenemo vrištimo. Eto. Nije uspjela. Normalno da neće uspjeti. Jel ste bar malo uplašili? Ne. Čika sam plašila, kako Lego gledam. Failali smo. Ali nećemo failati u ovom izazovu, zato ćemo smislimo još jedan govor. Krećemo, Vukovi. Su. Vukovi su. Dario. Je. Debeo. I. Jako. Je. Visok. Kao. Ali dalje debeo. Bandijera. Koja. Vrišti. Ima sala. E, evo, završio sam koplje. Sada vremena se pripremimo za današnje takmičenje. Tipa, jeste spremni? Idem po peru, da ga stavimo na drvo pa da ga gađamo. Evo ga, vredni peru, najveća žrtva našeg kampovanja. Rane. Aaaa! Zagrijemo, zagrijemo, zagrijemo.
Aleksa, molim te. I sad ćemo vežbom prvo gađanje. Ko će prvi da gađa? Ja. Evo ja ću prvi. Da probijem led. Opa! Aj, Luka. Do sada je Goca prošao drugu rundu. Spogodio? Opa! Nije bilo sreće izgleda. Imamo loše vesti. I jako, jako loše vesti. Znači, čuje se drugo pleme kako vežbaju da bacaju koplje i kako se deru i govore na bodi, koplje, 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 baci jače, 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 moramo pobediti. Žao mi je, ali ovaj sto će morati da sačeka. Hoće da špliniramo njih da vidimo kako trenire. Ajde. Otićemo sad do drugog plena da vidimo kako oni to rade. Au, Saki, ovo drva padaju na mene. E, Saki, oni dolaze vamo. Vi ćemo bežati s ovim kopljima ko retardine. Ja ima da nabodem nas. Oh! Idemo u izazov. Koordinače ne zna šta ih čeka. Pati samo na granje gore. Gde su kornjače? Tubor i ja. Šta se dešava da otkupi kod nas? Došli da vam krademo stvari. Nemojte, molim vas, već nam krali. Mi smo došli kod vas da se izazovemo na izazov spremni preciznosti. Smo. Imam najbolje kopije. Kutiju ili? Krenu ga! A to je od juče? Sportske povrede. Aj, ja, gledaj, bokan ratnik, brate. Izgorao želje. Preživeli. Aj, još šta se desilo, baš si izgrubio. Pa probao. Bokane, jako se nam falio. Došao je taj trenutak, obe grupe su se skupile, kornjači i vukovi, ko će pobediti, ko će odneti današnje nagrade. Današnje nagrade su, onaj ko pobedi dobije neograničenu zalihu uzice. Onaj ko izgubi, nažalost dobija samo selotejp. Ovog puta i gubitnici će dobro proći, ali opet, beskrajna uzica je nešto svi žele. Pred nama se nalaze 6 koplja. Da bi prošao drugu rundu moraš skinuti sva 3 koplja. Sa svojim kopljem. Jedan takmičar gađa, drugi trči. Kada se skinu sva 3 koplja, takmičar koji je gađao zabada koplja i nastavlja sljedeći takmičar da gađa. Ekipa koja prva sruši svih 6 koplja je pobedila i osvaja nagradu. Nije komplikovana igra, ali će sigurno biti napeto. Svi bacio se u udaljenosti 10 koraka, devojke imaju prednost 2 koraka. 3, 4, sad! Ajmo! Daj, Vuko, brazo u vodstvo. Aleksa je brži. Idemo sljedeći koplje. Da, Aleksa, promoši. Malo dalje, malo dalje, sad nisam se drva. Ajde, dalje vodimo i dalje vodimo. Oh, yeah. Ajmo! Vodim, vodim i dalje vodimo i dalje. Znači biti ovo prva borba koju smo pobedili. Woo! Aleksa, ovo će biti ovo. Ajmo! Sljedeći rundu i Goca baca. Ajmo. Luka, sad ti hvataš Goca, si vidio što radi. Ajmo Goca. Ojoj, pogodila si, nije se srušilo. Sada radim, evo neko. Ojoj, pogodila si. Lukovi si dalje u vodstvu. Naco, brzo, ajde. Ajde, Goco. Aaaa, promašaj. Ja ne mogu da pogodim ni jedno, ovako se okreneš tada po konjega, brate. Aje. Dva puta mi se to desilo. On se ja im izgleda imao sreće. Ključe da što više se vrti. Pazi, pazi, bacite. Aj, Goco! Ajde nastati. To u kodeći skinule prvi štab. Beži, Luka, pogodite u glavu. Goco, imaš 2 koraka prednosti iz devojka. Goco, baca s 10 koraka svoje vrijeme. Ti budeš 2-3, si imaš 8 koraka. Luka izgubio dušu. Luka, izvini. Luka, samo čeka da Goco pogodi jedno. Daj će Goco uspjeti konačno. Evo, Aleksa, daj se od sebe, gledaj to. To, Aleksa. Ajde, Goco, moraš skinuti psa. To, idemo! Bravo, Vukovi! Jaj, Goco, promašaj. Ono što ne znate jeste da je napolju jako velika vrućina i mi smo na direktnom suncu. Mnogo lakše se umoriti na suncu. Promašaj. Još ću lijevo. E, teži, teži, tenzija raste. Ajde, ajde. Ni Goci, ni Bokano nikako da krene. Parlo! Aj, jao! Ovo je 6. put ovako glupo, brate.
Sad će ga Bokan. Ajde polako. Glup si Bokan. Glup sam, ajde daj, brže, ajde. Donesi još jednom pa nek te menja naca, ovi moji popadali što donose. To je to, imam osjećaj da je ovo to i taj pogodak. Tako je bre! Bokan još uvijek nije gotovo. Ja više, ajde naca. Konačno, Bokan skida, drugi. Brzo ali sigurno. Još uvijek. Joj, god se pogodila ili niskimo do kraja. Ovo je stvorilo novi problem. Jer to kopit će sad biti teže da se pogodi. God, imaš prednost, 4. Lupa, šetaj, šetaj polako. Nemoj da šeta polako, nikad ne znaš. Svaka igra može da se preokrene u zadnjem trenutku. Joj, meni ruka, znači, otišla skroz. Jaa. Jaaa, Goco, dovoljno je samo još jedan pogodak. Zna. Sada daj se od sebe i posle spavaj. Ajde, Goco! Bokane, stoj! Ne možeš ti bacati. Ma, vin! Jeco ulazi. Jeco skoro skimo naš. Znači svaki put kad se pomerim vamo, bacim vamo, kad se pomerim vamo, bacim tamo. Naca, ne daje ništa, ali ostavlja sve na svom terenu. Naca, u tortu, skinem pravi štort. Ajoj. Za tortu! I za tortu! Bokane, zabadaj! Još uvijek nije gotovo. Goce je ostalo na zadnjem koplju. Gdje nam je tre? To ništa ne znači. Još uvijek možete pobediti. Još uvijek imaš prednost dva koplja. Gocu nikako da krene. Saki je došao na red. Saki promašuje. Či nikad ovako u životu nije promašio. Luka se umorio, svi se umorili. Bravo Saki, bravo! Ajmo Gocu. Jedan pogodak, ajde. Nemoj odustajati, Goc. Nemoj odustajati, malo više u desno baci. Ne mogu, ja spomerim desno pa bacim u levo. Malo desno gađe. Jao, ovo je bilo za milimetar, ajde. Ajde, Aleksa. Saki promašuje, postalo je jako gusto. Aleksa se skroz zaglavi u šumi. Samo malo fali da ga pogodiš. Ne, ne mogu da ću izgubiti. Aj sa Gocu, sad ako pogodiš pobijedili smo. Yes! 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 Ajoj! Na trenutak sam mislio, na trenutak sam mislio ću mi izgubiti. Srušio ga Saki, iz B sam bacio i srušio koplje. Da. Bravo! Ajoj, ajoj, ovo je tako napet, znači mene puka adrenalin. Bravo Kornjače. Sada Kornjače, osjete poraz koji su mi ostali prošli dan. Jako se krivo sad osjećam. Bravo. Ne mogu da veruješ šta sam uradio. Trućemo si sa selotepom, mi znamo da pletemo. Deo mene je hteo da izgubi, zato što je njihova nagrada selotep. Selotep je takav mim, ali se kida. Šta? Polu potrošen. Druže, pa da je pumpi, ja bi imao šta uraditi sa njim, šta ću s 2 metra selotepu. To je drugo mjesto. Vama je Bokane teško izgubiti. Ali vama se nož neće potrošiti. Znači njega da. A ko je bio prvi? I mi da smo izgubili, koristili bi ovaj. Pobednički tim dobija uzicu. Mi smo svodili za 5 ovih. Da. I Goca pogodi za njih, iskrivio si da svoji. Da, i teško mu pogoditi. Svih 5, brate. Da ste imali sekunde, više pobedili ste nas. Da. Kornjače su poznate po strpljenju i po vremenu, tako da oni će posvetiti svoje vreme pletenju. A mi mimovanju. Me and the boys after we get the faga. Da. Jutro su mi se svi smijali zbog moje naprave propale. Neko od gore nas je video i osvojili smo uzicu. Iako smo rekli ćemo prvog dana napraviti klupu, klupa se završila. Konačno imamo pravu klupu. Dao sam sve od sebe, nažalost izgubili smo. Dobili smo 3 kruga selotepa. Ja sam inače bio mahir u toj igri, bio sam najjači. Sad sam u svoje vreme sam sve rušio, ali više moje vreme nije, tako da... Mladi Bokan, čije vreme sad došlo, promašio sve. Stav ovo mladina radi, bre. Propaštava. Rekao sam tamo kad sam prestao snimanje, znači... Bukvalno jedno 6 puta se ovako Bokane štapeo. Napravi krug. Da to treba da uradim, ne bi uradio s 1000 bacanja. Generalno, ovi dostavljači su bili jako spori naspram one dece. Brzo su odustajali. Na kraju već neka dotična osoba je šetala sa štapom. Malo me boli glava, ali vredilo je dosta. Imamo uzicu gdje možemo sve i svašta da radimo s ovim. Ono, moram da tražim štap, moram da idem svuda, ono. Ništa, ono, bilo je dobro.
A ja sam stvarno mislila da ćemo propast, nećemo uspjeti, ali izgleda na kraju smo uspjeli. Ona. Znači, posljednji put sam se ovako zacrvenila kad smo se penjali u Bosni na onaj ono neko jezer u obliku srca. Kad sam mislila ću dobiti srčku, znači ista priča sada, jako mi je bilo teško. Stvarno sam se potrudila, iako Bokan tu govori da sam se otezala, ja sam stvarno dala isto sve od sebe. Što bukvalno da nije bilo, njih dvojice mi ne pobjedili. Bez obzira koliko smo ti i ja dobro gađali. Ja sam u jednom trenutku bila u fazonu, nema šanse, znači ruka mi je ono bolela jako. Ali znaš šta mi je jako čudno, znači ja sam očekivala od Bokana da ono u prve 3 sekunde sruši sva 3. Imali smo i sreća i bili smo dobri. Znaš zašto smo pobedili u stvari? Zbog onog našeg govora. Tako. Jednu nije mogla da nađe. Pa kad si zaprljačio, brate moj, da normalno bacaš. Pa viš da si trudio. Pa trudila sam se, ja da je rađem. Kao što vidiš, ja nosim naočare s razlogom, što znači da sam opravdano ćorava. Mi da smo osvojili špagu, mi bi radile mnoge lude stvari. A oni će špagu koristiti pa da vežu jedni druge za drvo. Tako da... Tačno, nažalost, ali tačno. Žiko, ćemo ikad izgubiti. Sam veliki ovo. Ojiga. Pa dao sam sve od sebe. Jako sam zadovoljan svojim uspjehom. Sad nam je mnogo lakše. Možemo više da gradimo. Unoštiraš da kažeš? Neću. Te je bilo zabavno samo. Da, meni je bilo ekstra gledati. Znači nešto napravimo pa da im ponudimo zamenu za špargu i selte. Najs. Nice. Mislim, oni svakako imaju neograničen izvor. Da. Manile, možemo trgovati sa njima. Saki rođen je ovaj... Trgovac. Trgovac, da. Razočaran sam jako. A tako sam je lepo ispleo. Ovako ni Jelena ne može da isplete pletenicu. Ma nemoj, molim se. Kada je Goca bacao već 15. put i svaki put promašivala sve više i više, da. Ja sam bio u fazonu, izgubit ćemo, ali bar će biti zanimljivo kako smo izgubili. Baš ono, i da smo izgubili ne bi se toliko razočarao, jer ipak dobijamo selotejp, a i ono pošteno smo izgubili. Iskreno, bolimo ovu zuzicu, samo smo pobedili. Sad, totalno neočekivano, u igru kad sam ušao bio sam jako nervozan, jer sam bio ubeđen da ćemo izgubiti. Za kraj što bih rekao, jedva čekam ostale igre, jedva čekam da naše pleme držimo na vrhu. Jednom smo izgubili i to je bila početnička sreća. Više nema gubljenja. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Daj.